Tema korona, ovaj zadnji deo koji ću da pokažem i da završim sa time, i to je kod mene gotovo. Uzet ću ovako. Ja sam napisao nekoliko knjiga. Počeo sam već rekao, ima jedna arapska poslovica, ako možeš jednom, slučajno, ako možeš dva puta, uopšte nema problema. Tako meni u patentima isto, isti sistem ide koji kod knjiga. Tu u knjizi sam uzeo jednu temu, u stvari kad bih gledao ovako, ta tema sebi drugo mogla se izbriše, ono su samo varijacije od ovoga. Znači, knjiga bi imala samo dve strane, da ne kažem, nije dve strane i to je dosta. Hajde, imam šta piše tu. U čemu je stvar? Evo, to sam kažem, to je taj deo i tu još možda mali deo, imam napred još nešto tu, ovde, pa ćemo da vidimo. U čemu je stvar? Mi ko ljudi smo perfektno stvoreni, hoću da kažem da se onaj koji nas je osmislio do kraja završio posao tačno onako kako treba. Na sve je mislio, baš na sve. Sve je obuhvatio, ne treba ništa dodati i oduzeti. To je genijalno i perfektno urađen posao. Višestruko proveram. Najmanji dodatak na kvalitet i kvantitet je apsolutno nepotreban. Može samo da šteti. To što mi pokušavamo da napravimo nešto nemoguće i tako dalje i tako dalje, da nekaj ne idem dalje. Pretpostavljam da onaj koji nas je napravio drži se za glavu, ne može da shvati zašto mi sve radimo naopačke. Moji su nekada za ovakve greške govorili ove besla uz vodu. A jednostavno bi mi prosto je bilo pustiti ga niz vodu. A tačno i tako je. Još ovaj mali deo ovde. Naš biološki vek je 80 godina, bio je pre danas, bit će i uvek i tako dalje. Ima tu samo mali tekst u tome, ima tu nešto malo ovamo i tu u strani možda ima našto. I to je čitavo, teoretski dugo ne treba ni pisati. Sve je tu jasno, bar za mene, sa što mi pokušavamo, kao što sam već i kazao, mi nismo drugo nego kopija, sve moguće od flore i faunota najbolje uzeto i u nama sabijeno i dotrenuo. Što mi sad radimo sve na opačke, ne znam ni ja zašto. Zašto bi to tako bilo? Samo recimo jedan primjer koji bi, recimo, to je poznati primjer da jedan je u autu, 80 godina života, ne kažem recimo u vezi toga, jedan je u autu ispustio ulje iz diferencijala, a sipao ulje u motor, zna se šta, znači. Sve je to da ne bi doživjeli 80 godina bez ikakvih problema, dešavaju se takve greške, da smo mi krivi ili neko je sa strane to nam uradio, nije čudo što ima dosta bolesnik i sve. Ništa ne bi trebalo da nam se desi do 80 godina. Tačno jedna linearna linija dobroga. Ali ajde. Ima tu još jedan deo koji bi trebao da u toj knjizi bude. To je moj tata. Ono što sam već kazao da je 1969 i nije mogu da nađe jednog pismenog čoveka. A stvarno je tako bilo. Tako da, za mene je to isto stvarno nemoguće. Kad pogledam Pitagora, pre 2500 godina pronašao onu njegovu teoremu. Dobro, i tako dalje. Ajde vidimo sada. Uzeo sam sad jedan deo od korone u vezi, da napravim jedan uređaj, u vezi rastojanja od nas, da bi to bilo uvek bar jedan metar. Mi kažemo ovdje jedan metar je kod mene jako malo, pošto sam ja pravi jedan projekat, da kad mi kinemo malo jače, to je jedna eksplozija, ovdje je do čak 20 metara daleko, a ne jedan metar. Tako da, to meni nekako ne smije, aj nek bude 3-4 metara, to je još malo bolje. Znači, jedno par metara, bar između, da bude rastojanje od jednog do druga, da bi uopšte od toga nešto i bilo. Sad sam vidio na televiziji, sad skoro,
Jedan je pokazivo, ja sam pokazao tu pre još par dana tu i kad je to bilo, što sam sastavio sa ultravioletnim zracima i tome slično, da se može s ultravioletnim zracima dezinfikovati pojedini predmeti i tako dalje. I onda sam ubacio, povremeno sam jednom čak i pitao, kako jednom kažeš A, znači ultravioletna C, ja kažem, to sam samo kazao na pamet da malo razmislite. To su tri različita područja. To mi je ko što imamo u radioaktivnosti, alfa, beta, gama. Alfa možemo malo ne spavati sa njima, beta malo opasnije, od game što dalje. Prvo probija kroz sve i ide daleko. Tako da to, gledano sa tih strana, sa te ultravioletne svetlosti, to je jako opasno. Znači, taj uređaj ko uopšte pravi, treba da misli na to, da bi trebalo, kad dođe jako blizu, da se on prebaci na B, manje jačine, znači, možda čak i na A, isto će skoro funkciju dobiti. Ako ode malo dalje od stanja, on se automatski prebaci na C. Baš A, B, C, kako se to može uraditi, ne samo to, i kako se može uraditi naše rastojanje, da bude bar 4-5 metara, to je već dosta, teško bi bilo ukomponovati sa drugim ljudima, nek bude 2-2,5 metara, čim se neko približi bliže, začem jedna signal i tome slično. Ima različite metode kako može se napravi to. Najprostije bi bilo da se napravi sa motorom. Ovo je jedan kolektorski motor na jednosmjernu struju, ima normalno menjač unutra, što kažu Nemci getribe, i možda nešto štelujete kojom brzinom se okreće tu i koje da se vraća. Ovo za ovo i uopšte bilo koji deo da uzem, ima jedan specijalni deo, mogu i da napravim to, kod mene je to mnogo veće, ali zašto da pravim kad ima sada, evo ga, sastavili su ga tako malo, evo koliko je mali, sa dva ultra šala, ultra zvuka koje šalje, ima jedan prima, drugi šalje i može se odredi rastojanje, brzina nečega, svašta svoj može se uraditi, stvarno, protoka i tako dalje. Može se pogledati stomak šta je unutra i tako, mislim ne svojim baš, ali sistem je tu negde. Znači ovaj ovde, da bi ga namestili, ovaj ide do 4 metara sa određenim signalom, amplituda, pauza, impuls, može do 4 metara da se našteluje, zato imam i ovo. Ovo nisam našteo, metio sam samo tu da bi se vidjelo kasnije kako to radi. Ima tu jedan deo, ovo, ja tu se vidi, tu sam mogu da mu dam impuls, koji god hoću, šta ja znam, da mu namestim, normalno tu izlazi, jel da, ima TTL i može preko kolektora izađe do 40 volti, možda se pera. I onda može, koliko je pauza u tom impulsu, znači ima impuls i možda bude pauza kratka, možda bude pauza dugačka. Znači da može se namesti to i koliko puta treba da se da ta signal. Sve se namesti, stikne se start, evo ga, piše tu i onda on radi, evo vidi se radi i ovdje izlazi taj signal tačno toliko koliko meni to treba. S time mogu da naštelujem taj trigger i sve to do koje mere on treba da reaguje najbolje. Normalno, što bliže ono, on će još reagovati. Dalje neće reagovati da ne bi smetao i onim drugom, ne uvati nekog 10 metara, znači samo do 3 metara neko uvati i na manje. To je bilo to. Ima raznih kako bi mogao da, šta on treba da radi taj uređaj. Taj uređaj bi trebao da se kreće, znači da ne bi mnogo komplikovano, znači da pravi ovdje 45 stepeni, s ove strane da bude, ili da bude jedna univerzalna gore koja bi se krećao, ali dosta tu ovdje da se bude dva, recimo, i mogao bi da održava tu rastojanje. Tu ima, zato kažem, ima step motori, može s time, normalno, sa određenim elektronikom, oni su dosta veliki, ali ima i mali. Znamo kakvi su motori u flopima, kakvi su u nekim malim,
ovako su mali. Znači, to može toliko biti malo da vano da bude kako treba. Evo, tu sam ja napravio jedan. Evo, tu mi se za kukopčan. Tu su dva motora, evo sam ću metić ovo da se vidi da se okreće, ne okreće. Ovo je malo bolji, ovaj. Može stvarno da se namesti ubrzanje, može da se namesti koliko će da ide i da će odmah stane i da će da se polako spusti. Evo tu će vidi, ne znam, valjda neće otpasti ovo sada. Malo ne drži, ali evo, evo ovako. Evo ide. Evo, ubrzava i sad ide svoje. Mogu bi još brže, ima tu kojem brzinom. Evo sada. I sada nazad. Polako. Sve brže, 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 brže. U čemu je stvar? Bilo koji ovaj da stisnem, mogu sada ovdje stisnem i on će da memoriše tu radnju. Da li ide brzo, sporije, kad će stati, koliko obrta će napraviti i sve tamo sve. Zato ima i ovaj drugi. I ovaj drugi motor, isto to. Znači sa dva motora, dobro ovo je za nešto specijalno kod mene, može se napraviti da radi neku radnju koju jedan mali robot nešto da uzme, vrati, spusti, gurne, tako, može svašta da uradi, jel da? Tako da je ovo, ali to za ovo nije, vidjet ćete zašto. Jedan dalje sljedeći deo su servomotori. Servomotori su stvarno, čak u CNC mašinama više koriste servomotore nego šrit motore. Šrit motori hoće ili step motor hoće izgubi korak i počne da pravi problema, radi, mjesto da ode ovamo, on ode desno i levo i nije strašno. Znači, to je ovo. Klonim to. Ovdje imam jedan komplet, ovdje se vidi, jel da? Mislim, zna svako već šta bi to moglo da bude. Znači, evo ću ukopčam. Tu je negdje ovaj, evo, za ovo. Evo, može se vidjeti. Evo, vidi se ovaj ovdje. Pomera, jel da? Ako metem ovako, pomera ovaj drugi. Može ovamo. Jedino što je to, već normalno toliko doterano, da može polako da se pomera ili brzo, jel da? Ili odade polako, tako i ovaj isto ovdje, ovo ovdje. Onda može levo, desno, znači sa ovim četirici može se istovremeno reguliše, doteruje. Ovo ovdje, to je veliko. To da stavim tu i nešto normalno, ima, evo, jedan manji. Uzeo sam malo veći da bi se bolje vidjelo, inače ima od ovoga još manji. Evo, to je isto ovo, kao i ovo. Normalno za velike snage ima mnogo veći. Za male snage, mada je ovaj isto jak, jel da? Taj, evo tu. I sada. Sad ću metem tu. Evo. Vidi se da radi tu, jel da? Sad se možda ne vidi ovo, zato što ja ga osjetim da radi. E sad, da bi pokazao šta to radi, ja ću uzeti ovo ovdje, stavim ga tu. Tu sam napravio jedan deo, ti će ovo da stoji. Normalno, ove pinove, tu sam tačno na 2.54, 5.08, 7 i tako dalje, izbušio rupicu od 1 mm, da može ovo da stoji unutra, da opet se vidi nešto, jel da? I sada, bolje s ove strane, da bude kontra zbog težine. I sada metem tu i malo ga stisnem. Evo on sad tu stoji i sad bi moglo, ovo je moja platina s kojom ja mogu da testiram, mogu ovo pojedinačno bez ovoga da istestiram, to radi ili ne radi, evo, može se vidjeti, evo, znači, dobro sad se popustio je, evo, to bi trebalo tu da stoji, da ne kažem levo, desno, isto kako od onoga za UFO, mogao bi da stoji, da primijeti levo i desno odakle dolazi taj ultravioletno svjetlo i da vidi, aha, je li opasno ili nije, da treba da udalji ili približi. Znači, nije to tako jednostavno uzeti i samo nekom približiti i ne znam da li neko zna da li kad vario sa aparatom za varanje, sa elektrodom,
to se obično desi, ja nisam baš jako, ali meni su malo se desilo, ko da vam neko ubacio tonu peska u oči, to tako imate od toga. Ali to još nije onaj najjači. Ne znam, ovaj C, nisam testirao ja to, da li, kako deluje na kožu i uopšte tako. Na, znači, nije baš kako treba, treba ipak paljiti. Znači, on bi našao ovo i kad bi našao opasnu situaciju, stane i udalji i prebaci na B ili na A. Dobro, A je slabo, ali ide i to već. Treba duže vrijeme. Ovaj sa C, normalno treba par sekundi, 10 sekundi i već je rešio. 10 sekundi je 10 sekundi. To bi bilo ovo. Aj sad vidimo ovaj sljedeći deo. Što sam napravio. Evo ima tu jedan, što sam pre to nešto sam neki bio komplet deo sam mogli kupiti i mogli se i sami da pravite. Ako kupite komplet, malo prostije, pošto sve dobijete delove, a ja sam delove nabavio sam, tako nešto sam sapravio, nešto ovo. E, idemo sad ovo. Evo, on ide. Isto je to kao i ovo. Ovdje je namještano da ide 45 stepeni, možeš stegovati ugao, možeš stegovati brzina, možeš stegovati da radi samo mali, to je za jedna specijalna nešto što meni treba da radi, mogu se neke kombinacije, nešto slično kao i ovo, za neke radnje, da se neki uređaj ili neki deo mehanički prikaže nešto, a? I uzme, vrati, gurne, otvori fioku, zatvori, eto bi to bilo. Ovaj deo. Sve su to sistemi koje bi moglo dalje kod većeg, manje, svakako da se koristi. E sad, šta sam ja uradio za ovaj deo ovdje? Ja sam vidimo, napravio sam ovo, evo to je tu, pripremio sam tu taj deo, to je ovdje. Evo, tu je on ovdje, prikopčan je na. Tu ima struja, razdjelnik što treba, ima tu jedan rele koji će da, ja sam ovo metio rele, ako mi treba sad nešto da ukopča, može da ukopča sad ovo je do 16 ampera, može da ukopča i od 2 kW, ne kažem, lampu ili bilo šta. Znači to bi bilo ovo, ajde vidimo sad da ga uključim. Sad sam, da bi se uopće bilo da li to radi ili ne radi, metio sam tu jedan pipsa. Sad da se malo sklonim ovo, da njemu ne smeta, jer će možda njega da primeti kao neki zid, pa će reflektovati nazad. To bi bilo. To je na 5 volti ide. To bi bilo. Znači, ovdje stoji to. I ako neko dođe odnapred ili bilo šta, na jednoj razdaljini, da ja sam metio tu malo bliže, da ne bi sad pružio ruku tamo. Znači, neko je došao tu, mislim na 10 cm namješteno sada. Ovo malo sporije reaguje, zato što je 10 milisekunde, on bi trebao da bude 10 mikrosekunde, taj impuls da mu preštelujem, ali to je, nije to ništa, ali tu reaguje stvarno brzo, tako da, znači neko dođe blizu i vi ćete dobiti obaveštenje da treba se skloniti. To bi bilo to, znači stajite tu, dođete blizu, bilo šta, znači kad neka opasnost primeti da će obaveštenje, sklonite se od njega, kao recimo za koronu, nemoj da budeš blizu nekoga, pip, tamo će da radi, pošto ovo radi stvarno. Dok ste vi blizu, on će da pipsa. Tako da to, da ne kažem. To je jedna od ideja. Znači, rastojanje držati, od opasnosti rastojanje držati. Normalno, kad dođe elektronika koja prepozna rastojanje, ovaj prepozna ljude, da ne kažem, ima drugi koji prepozna lica. Može,
više metoda. Znači, ovo je samo jedna od metoda da imate uvek jedan dobar i čist krug oko sebe, da vam neko ne bi prebacio koronu. Zna se kako se prebacuje, znači, jedino što sam ja još protiv, ljude ne štite oči, oči je isto jedan deo koji hoće da primi, tako ako ne štite oči, onda mi je džabe trud ovo dole, ali ajde. Svako mora znat za sebe da mu tako treba. Zato se mi, ne kažem ko bez imena reći bolje, mi smo stalno u kući, jednom, ne znam kojim danima, neki psan pomeraju, ja da, od 4 ujutru do 7, čak sam čuo od 4 do 8, nije važno, ja odem tako, da budem tamo oko pola 5 i tako nešto, kupim što mi treba i ja završio moje. Pazim da ljudi, molim vas, malo samo postojanje i pazim da ne pipkam puno stvari, razmislim šta ću i onda uzimam, a ne tamo 100 puta pipam sve, tako da na čim dođem kući, bacim rukavice, operem ruke, uzem taj alkohol, onaj 70% i ja sam s time završio. Čak i lice previše onako malo na brzinu, jer se umijem sa punom i to je to. Znači, taj dan sam završio i gledam da je ne dobim, ako može, da izbegnemo. Što nas više izbegnemo, bit će nam bolje. Žao mi i tih ljudi koji su nastradali, jer ta, mislim, odlazak je stvarno težak, tako da, to bi bilo. Znači, s ovim se može sve, svaka opasnost primijetiti pravovremeno i otkloniti. To sam mislio tako to, tako da sam s ovim završio za koronom, ja više neću ništa govorim, meni je dosta. Šta sam uradio, pokazao sam, to bi to bilo.